Pa, ja ne verujem da je svaki trener zadovoljan 100% sa urađenim, uvek može i bolje, tako i mi sigurno možemo bolje, ali pretpostavljam da, da niko nije savršen, tako da i naši protivnici neće biti perfektni. Pred nama je još prostora da budemo još bolji, ali nadam se da ovo što smo do sada uradili će biti dovoljno da za početak da, da zabeležimo već u nedelju prvu pobedu. Neće se obazirati na trening utakmice jer su one jedno, prvenstvo je nešto sasvim drugo. Ovih dana radite na tome da pronađete, tako kažem, pravi tim. Da li ste uspjeli u tome, jeste zadovoljni time, uvek nešto nedostaje? Pa dobro, prelazni rok traje do 31. Ove utakmice su... Ali prvenstvo počinje u nedelju. Jeste, prvenstvo počinje u nedelju, međutim ostavljeno je to 31. Da traje prelazni rok, tako da ćemo mi gledati da iskoristimo i taj posljednji dan ako je potrebno, jer prvenstvo počinje, mi smo iz ovih kontrolnih utakmica učili o sebi pre svega, i sigurno da smo ta znanja ćemo gledati da iskoristimo i na osnovu tih saznanja o našoj ekipi i svakom pojedincu mi ćemo i formirati tim i neke planove za budućnost. Ja kažem, teren je merilo svega, tako da će već u nedelju i neke dileme koje su postale biti razrešene. Prva je utakmica, još uvijek se protivnici ne znaju dovoljno, ali pretpostavljeno ste već nešto prikupili od informacija kada je protivnik u pitanju. Pa dobro, nismo još uvijek, da kažem, imamo još tri dana, pa ćemo taj neki taktički deo u delu možda specifično za protivnik raditi u tim danima, ali sigurno saznanje da Trstenik je jedan stari srpskoligaš koji ne menja previše ekipu, tako da oni su jedni takmičari, ako im se dozvoli oni mogu da izgledaju vrlo, vrlo solidna ekipa, a ako im se ne dozvoli oni otprilike to mesto koje zaslužuju, oni zaslužuju. Tako da ja se nadam da ćemo mi u nedelju pokazati da smo favoriti s pravom. Da li imate neki problem što se tiče fudbalera, da je neko povređen, da neko ne može? Pa dobro, imamo stalno, to je mislim živa stvar i proces, konstantno se dešavaju neke stvari koje mi moramo u hodu da rešavamo, tako da imamo i povređenih igrača, tako da borimo se s tim, to je normalno, kontakt sport, tako da i to se dešava. Na kraju teksta koji sam napisao, da tako kažem, javno sam rekao da svi sada moramo budemo uz Radnički i da Radnički i grad Pirot pokažu da imaju svoje vrednosti i da će Radnički kroz ovo prvenstvo to uspeti. Pa jeste, to je onako floskula, svi uz Radnički i tako dalje. Radnički je jednako Pirot, Pirot je jednako Radnički, ja to tako doživljavam. Pa tako bi trebalo da bude sad. Da se ne delimo na jedno i drugo. Jeste, pa je dobro, to je onog trenutka kad bude ono kao... Imali smo tamo nekih godina, cela nacija, reprezentacija. Nadam se da će ceo period biti Radnički u ovom trenutku, pa onda kad idemo na neki drugi sport, na košarku, onda ćemo biti uz košarku i tako da treba da doživljavamo svoj grad i da navijamo svim srcem kad se to dešava. Tako da u nedelju, eto, voleo bi, mislim, i da naši navijači i svi ljubitelji fudbala uživaju u tome. Sigurno da je rano govoriti da će to biti najbolja ekipa koja Radnički ima i najbolja igra koju može da pruži, jer je tek početak prvenstva, a kažem, imamo još sigurno nekih prinova u narednih par nedelja. Gospodin Kozmanović, ja bih želeo da osmeh koji sam malo prevideo vidim i u nedelju posle utakmice kad budemo razgovarali. Neka je sa srećom. Hvala.